Srećna slava domaćini, da ne bi slavili u mraku. Danas smo vas pitali šta mislite o preporuci Elektroprivrede Srbije da se smanji broj slava kao vid štednje. Pa ja ne znam, to mislim da nema veze sa demokratijom, sa pravima i slobodama čovjeka. Da svi verujemo u jednu slavu, po vašem mišljenju i po mišljenju drugih. Ostavite narod, neka živi, neka slavi, ali neka štedi svakako struju. Slave nemojte mu skratiti, još što je ostalo narodu, da veruje u Boga i ništa drugo. Slavimo i kad treba i kad ne treba. Lala, ja niti slavi, niti trošim toliko struje da te slavi. Slava ne može da se smanji nikada, struja je normalno da uvek mora da bude struje za slavu. I da to ja idem na kraj sveta ako treba na slavu, da samo da bi se družio s narodom. Pa za to je nadležna SPC, Sinod, Sveti, ja se ne bi u to mešala. Da, Sveti Ranđel. Da sam ja, ne mogu da budem nadležna kao žena u SPC-u nikako. Znači za promenu kanona zna se ko je. Ipak smo mi pravoslavci, mi treba da vodimo računa o našem pravoslavlju i o slavama. Slava mora da se slavi, pa makar i bez struje. Prema tome, a struje će trošiti onoliko koliko ko može. I koliko smatra, može porodično da se odredi. Da li ja mogu da slavim, pa slavit ću onoliko u krugu porodice, ako ne mogu više. Ali slava mora da se slavi. I treba da se slavi. Bolje da se smani slavo nego da se troši struje.